Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1096. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Zbog čega bi svako ko želi da zameni život na selu odlaskom u urbanu sredinu, trebalo da posluša priču porodice Jevremović iz Kočetina? Na koji način je jedan Sokobanjac učinio da ljudi iz okoline Mladenovca imaju utisak kao da žive u Mačkatu? Na šta prvo pomislite kada vam neko kaže štalala? I zbog čega ovo turističko gazdinstvo morate što pre da posetite? Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković izjavila je da budžet za domaći agrar u 2023. godini iznosi 79,7 milijardi dinara, što je znatno povećanje u odnosu na ovu godinu i potvrdila da se trenutno isplaćuju poslednja zaostala dugovanja prema poljoprivrednim gazdinstvima po osnovu subvencija. 7. decembra počela je isplata podsticaja za investicije u primarnoj biljnoj proizvodnji, dok su dva dana pre toga isplaćivane subvencije za primarnu stočarsku proizvodnju. Poljoprivrednici u Srbiji moći će od februara naredne godine da registruju gazdinstvo ili se prijave za subvencije online koristeći platformu e-Agrar. Prema najavama iz Ministarstva poljoprivrede, cilj je da svih 450.000 registrovanih gazdinstava pređe na digitalno vođenje posla, ali u početku to neće biti obavezno. Umesto na šalteru, registracija i sve promene na imanjima moći će da se provere preko aplikacije. Takođe, moći će da utvrde i da li su ispravno podneli zahtev za subvenciju i u roku, a dobijaće i obaveštenja o temperaturi zemljišta, klimatskim promenama i uslovima proizvodnje. U nadležnom ministarstvu očekuju da će proces prilagođavanja trajati verovatno tokom cele naredne godine, a većina poljoprivrednika ocenjuje da je tek trećina među njima digitalno pismena, te najveći broj njih rešenje vidi u obukama i ostavljanju mogućnosti i online i fizičkog prijavljivanja. Prvi poziv iz IPAR 3 programa, kako se očekuje, biće raspisan na proleće 2023. rekli su predstavnici Ministarstva poljoprivrede. Biće to poziv iz mere 1 ovog programa, u okviru koje se daje podrška investicijama u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, nabavku mehanizacije, opreme, izgradnju farmi, plastenika, podizanje voćnjaka, vinograda. Naredni poziv iz mere 3 koji se odnosi na preradu poljoprivrednih proizvoda očekuje se na leto, a tek na jesen biće raspisan poziv za podršku investicijama u ruralnom turizmu iz mere 7. Podsetimo, iz evropskog budžeta u sklopu IPAR 3 programa Srbiji će biti dostupno 228, a iz nacionalnog budžeta država će izdvojiti 90 miliona evra. Zajedno sa doprinosom korisnika, čak oko 580 miliona evra mogu biti investirana u poljoprivredu Srbije i njena ruralna područja. Iran je zainteresovan za uvoz semenskog materijala, uljarica, kukuruza i mesa iz Srbije, čulo se na sastanku ministarke poljoprivrede Jelene Tanasković i ministra inostranih poslova Irana Hoseina Amira Abdollahiana. Razgovaralo se i o zajedničkim investicijama u oblasti proizvodnje mehanizacije, semena i stočne hrane, navela je Tanasković i izrazila nadu da će se i srpske jabuke i maline kao i ostalo voće što pre naći na iranskom tržištu. Uspostavljena je i stalna komunikacija između nadležnih službi dve zemlje koje rade na usaglašavanju sertifikata i drugih zahteva vezanih za veterinarske i fitosanitarne uslove. Svetla Velegrada uvek su bila zavodljiva i pre su treptala jako, ali čini se da u poslednjih nekoliko decenija šljašte jače nego ikada. Mame ljude iz ruralnih krajeva mnogo jači magnetizam. U potrazi za boljim uslovima života, za većom zaradom ili za interesantnijim i bržim životom, stanovnici ruralnih delova hrle ka većim gradovima, ostavljajući sela opustela. Rezultat svega je da se u Srbiji munjevitom brzinom gase sela, a stručnjaci uporno ističu da bez sela ne može biti ni gradova. Sve to izaziva zebnju, ali upravo iz tog razloga naredna priča u kojoj su glavni protagonisti članovi porodice Jevremović iz Kočetina pokazuje da selo itekako ima svetlu budućnost i da ljudi koji su izabrali život u ruralnoj Srbiji nisu na gubitku. Čak naprotiv.
Kada potičete iz malog mesta, potraga za usavršavanjem sa sobom nosi uvek i obavezu da kao mladi odete iz svog rodnog kraja. Srednje škole, više škole ili fakulteti uglavnom su smešteni u većim regionalnim centrima, gradovima koji nude brojne mogućnosti mladima. I upravo se ti mladi, zavedeni životom u urbanoj sredini, retko vraćaju na svoja ognjišta. Putevi ih gotovo uvek vode napred ka nekom glamuroznijem životu. Retki se povedu onom izrekom da je uvek bolje biti prvi u selu nego poslednji u gradu. Ali Aleksandar i Manuela Jevrosimović upravo su to učinili. Posle završenih škola u Požarevcu nisu žudali za životom u tom gradu, ili možda čak i nekom većem, već su odlučili da se vrate u Kočetin i definitivno nisu zažalili. Ističu da se malo priča o prednostima koje život na selu nosi sa sobom, o zdravijem načinu života, bez gužvi i bez nervoze. Preuzeli su brigu o domaćinstvu od starijih članova porodice i nastavili da se najpre bave stočarstvom i to mlečnim govedarstvom. Pa otac i majka to su krenuli 81. druge, treće godine, tako nešto dosta dugo. Ali to je bilo, ajde da kažem, 10 krava, 15. Pa onda smo, kad smo se ja i supruga vratili sa studija, onda smo to nastavili, pa dozidali ovaj objekat. I u jednom trenutku imali smo i preko 40 grla, pa onda smo smanjili. Jednostavno, ta neka rentabilnost nas je dovela do te situacije da sad smo tu negde gde jesmo. Sada je sve dostupno, i internet, i ne znam šta, nema ovde, a da nema i u gradu i u selu, tako da, a nismo toliko ni udaljeni od nekih većih gradova. 27 grla, trenutno su na muži 9. Ima dosta podmlatka, neke starije smo prodali. Stanje u svetu mlečnog govedarstva, prema rečima ovog mladog stočara, iz godine u godinu je sve lošije. Cena mleka koju je imao pre 10 godina i danas na približno je istom nivou. A spremiti hranu, obnoviti mehanizaciju, uložiti u objekte i plus ostvariti nešto sa strane kao zaradu, čini se da je postala nemoguća misija. Pa tada je bilo, da kažem, dosta bolje. Inputi su bili mnogo niži, a cena mleka je bila vrlo, vrlo mala razlika u ceni tada i sada, gde su inputi otišli, da nam kažem, 200-300%. I u razgovoru sa, ajde kažem, i vlasnikom i ljudima iz mlekare, nikako da nađemo taj neki zajednički jezik. Jeste da ovog meseca oni su podigli malo tu neku cenu, otišle preko 50, ali do, da kažem, do prošlog meseca je to bilo 40. Od 32, pa po dinar, 2, pa bilo je do 42, 3, 5 dinara. Loša godina za ratarske kulture je iza nas. Iako nisu prošli toliko loše kao njihove kolege sa severa države, osetno su i u Kočetinu podbacili prinosi. Skoro dvostruko niži od prosečnih sezona, doprineli su da Jevremovići razmišljaju na koje načine da se dovijaju do proleća kada stiže se naža za krave. Takođe, spremiti jesenju setvu bilo je ekstremno teško i to nije čak problem ni nedostatak sredstava koliko je teško uopšte naći semena. Pa sada seme mora da se par 2-3 meseca unapred rezerviše. Malo je problem sa tim avansnim plaćanjima baš iz toga što ne možemo da isfinansiramo sve, kako se kaže. A pre 2-3 godine ulaz je bio možda 60.000 po hektaru, sada je već otišlo to na 150.000. Tako da to je drastična razlika na 30 i nešto hektara, sami izračunajte koliko je. Sve ovo doprinosi lošem stanju u kome se nalazi govedarstvo u našoj zemlji. Stočari su primorani da uzimaju kredite ili razne pozajmice, a sa trenutnom cenom mleka budućnost je teška. I u takvoj situaciji Aleksandar ne razmišlja o napuštanju proizvodnje. I dalje sanja o povećanju i da u svojoj štali konstantno ima 20 grla na muži. Pitate se odakle mu snaga i volja da i pored ogromnih problema i niskih profita od proizvodnje mleka uopšte ostane u ovom poslu, a pogotovo da ide na veći broj grla. Ali odgovor leži u jednoj mladoj dami i njenoj velikoj ljubavi prema životinjama. Plan je da bude nekih 20 grla na muži. Znači, od 15 do 20 neki prosek da bude stalno i što se kaže da se vratimo na neku litražu od, ne znam, 250-300 litara. Sviđa mi se zato što su moje životinje deo mog života, odrasla sam sa njima. Iako mi se sviđa posao da budem veterinar, ne zato što živim s njima, nego zato što mi se dopada i želim to da radim ujedno.
Dovoljno je da sa Nikolinom provedete nekoliko minuta i jasno je da je porodica Jevremović jedna od najbogatijih u našoj zemlji i da su novci, problemi sa sušom, niskim cenama i sl. Lako podnošljivi pored ovakvog duha. Njena ljubav prema životinjama vidljiva je na svakom koraku, a njena želja da se svojim roditeljima podeli sve obaveze je itekako izražena. Pa, dok je baba muzla, pošto je tata povredio prst, dok je baba muzla, baba ne gleda, ja uzmem i krava nije bila tu, to je debela beta, krava nije bila tu, na jednom mestu. Ja uzela kofu i uzmem i krene. Ona nit se pomera, nit ništa, stoji i čeka da se završi i da ide dalje. I onda sam uzela, muzla. Jako je teško u stvari, mislim, treba ti snaga za to. Niti da je povrediš, niti da je, kako da kažem, ugnjaviš. Tako da, to je isto malo teško, ali sa sisaljkama, kantama je lakše. Jer samo zakačiš i posle samo dođeš, staviš ruku i onda samo držiš, malo povlačiš, muziš i to je to. Jednom sam bila u školi, pokupio me mama iz škole. I kaže, Nina, ajde, kaže Dragička. Ja kažem, Dragička, imamo tele blizance. To je bilo ujutru. I kod moje babi se odveze me mama u školu. I kod mene ona odveze, dolazi i kaže, Lele, Manuela dolazi ovamo, tele mi se krava. Ona čeka u dobočku. A ona ne može sama ni sa svojim mužem. I onda ja dolazi i kaže, znaš šta je baba Jela dobila? Ja kažem, šta? Blizance. Dobila blizance, teliće blizance. I kod nje dajem imena. To je moja baba, ja joj dajem imena. Ja sam i kod nje kum. Ja sam uglavnom svačiji kum od krava. Pa zato što mogu onda da ih upamtim i onda da ih razmasim i onda da postanu maze. Ko je ovde najmaznija, što bi rekao? Beba Lena. A šta je Beba Lena, zašto ona to voli da se maze? Ja i moj tata smo uzeli, dobili smo tele tačnije. I ja sam svake zime dolazila i preko leta, ali više preko zime kad je bilo hladnije i bio je raspust. Uzimala sam, došla sam kod teleta, uzmem ga, mazim. I tata ga je naučio da stane tu na rame. I onda sada uvek kada izađe, ti moraš da paziš da te ne udari, da padneš, se povrediš. I onda, zato. A reci mi, ona ti je omiljena ili ima još neka koja je omiljena? Debela Berta. Gdje je Debela Berta? Šta ona? Je li ona u ovoj ili je tamo isto kod? Ovdje je. Aha. I je Debela Berta tebe voli ili? Voli me. Zašto te voli? Zašto ti nju voli? Pa, ja volim nju zato što je pogotovo mirna. Neće da udari. Timarim je. Što nijednu drugu kravu ne smem. Nju smijem. I kad je Beba Lena bila mala i nju sam smela, ali sad je porasla, ne smem. Ali ona niti se plaši, mogu da joj priđem. Jedino što me malo strah da stanem između krava, to me jedino strah, ali nije strah da stojim iza njih, da gledam kada dođe veterinar, uopšte mi nije strah. Međutim, ne bi bilo fair da priča o Jevremovićima ostane samo na Aleksandru i Nikolini. A shvatit ćete vrlo brzo i zašto. Podela poslova i pravilna organizacija obaveza čini jednu zajednicu izuzetno snažnom. Dok otac i ćerka više vode računa o gabaritnijim životinjama, mama Manuela i sin Marko svoj mir pronalaze u zujanju pčela. Prvo nam je došao jedan roj, onda sam dobila drugarice jedan roj i onda sam dobila još jednog čovjeka 2019. Smo krenuli, probali, svidelo nam se, meni pogotovo, a i sinu, tako da smo sada s tim onako krenuli, iz hobija. Mene zarada zanima, ali ne u toj meri. Mir. Nemate ništa lepše kada otvorite košnicu i provedite određeno vrijeme sa njim. To je jedan potpuni mir. Meni je to bitno. Ima dobrog posla da se odradi, ali posao kao posao ne može da se meri sa tom ljubavlju kojom radite. Za sada sam zadovoljna kako je ove godine, pogotovo bagrem bio, ali također imali smo i useve uljane repice, suncokreta, livadskog meda, tako da veoma sam zadovoljna. Volim da radim pčelarstvo sa mojom mamom, jer kad uvek dođem da hranim pčele, le uvek otvaram i kad to zujanje me tako mnogo opušta. Pa nije baš toliko teško, samo
je ponekad teško kada se, pa na, zaglavi se, kada pčele zalepe poklopac i onda je malo teže da se otvori. Sedimo u našem podrumu i tu ima baš mnogo meda, imamo jedno, dve, tri kofe, tačnije da, kante i pune su meda. On mi pomaže dosta oko pčela, da se razumemo, ali on najviše voli da kuje ramove, da mi pomaže da ih hranimo zajedno, da ih gleda, tako da je veoma opušten što se toga tiče. Zarada nije bitan faktor celog posla sa pčelama, već spokoj koji ovaj tandem doživljava kada god se nađe pored košnice. Neustrašivi Marko kojem ubodi pčela ne predstavljaju nikakav problem, zato i ima jednu želju koju je već predočio svojoj majci. Pa da imamo jedno preko 100 košnica jer ja baš mnogo volim pčele i uživam to kako to radim. Mene kad ubode pčela to je kao da mi ubode samo pa komarac. A kad me ujede zolja, pa isto, samo još manje boli. Za buduće planove vidjet ću, ne znam, ne želim unapred da ne bi izjelovilo nešto, eto tako, da ne kažem. Ako vam do sada nije bilo jasno da li su Aleksandar i Manuela učinili pravi potez povratkom u Kočetin pre jedne decenije, mislimo da je sada sve jasnije. Ako ste mislili da njih dvoje ne bi uspjeli da nađu svoje mesto pod suncem i u velikom gradu, grdno se varate. Za ovo dvoje mladih, vrednih i učenih ljudi, sigurni smo da bi nebo bilo samo granica. Ali kada vidite kakav život imaju u ovoj sredini, da se svaki dan bude sa osmehom na licu, da nemaju gazdu kome odgovaraju, da im do većih gradova treba tek nešto više od pola sata, a da imaju svoj mir i najvažnije da su odgajali dva inteligentna, vredna deteta, jasno je da je odluka donesena pre desetak godina bila najbolja moguća. Pa ja mislim da nisam pogrešao što se bavim ovim poslom. Ipak smatram, mleko pije i beba i čovek od 100 godina. Tako da mleka uvek će trebati. S druge strane, na selu imamo neku svoju slobodu i mir. I deca su po dvorištu, što je najbitnije. Oduvek je bilo pravilo da je bolje proizvod preraditi i tako stvoriti višak vrednosti. Najpre jer se više zaradi, a kroz proces prerade se uposli još ljudi, najčešće članova porodice, pa svi budu zadovoljni. Tako je i sa voćem i povrćem koje naši proizvođači najčešće prodaju kao sirovinu, a ne kao kompot, slatko, džem ili razne salate i zimnice. Takođe i stočari svoje tovljenike prodaju na kilo, mada postoje i oni koji meso, posebno u ovom zimskom periodu, prerađuju na tradicionalan način. I takve proizvode onda nude tržištu, naravno, po znatno višoj ceni. Dejan Zdejković iz sela Kovačevac kod Mladenovca počeo je pre 5 godina da na tradicionalan način prerađuje skromne količine mesa. U selu poznat kao Sokobanjac po mestu iz kojeg potiče i kojim se ponosi, Dejan je najpre tržištu ponudio viškove onoga što je ostavljao za sopstvene potrebe, a onda je počeo uslužno da suši meso za svoje komšije i ostale zainteresovane ljubitelje suhomesnatih proizvoda. U pušnici su se najpre našli slanina i kobasice, ono što je ljudima inače najinteresantnije, ali vremenom asortiman se proširio. Ja volim da radim to. Da ne volim da radim, ne bi ni krenuo da radim. Pošto volim, onda imam i dosta živaca za to i eksperimentišem da uradim ovako kobasicu, da uradim onako, da slaninu napravim ovako, onako. I onda to imam živaca za to, volim to i to je u principu to. Znači, ako nešto ne volite, radite na silu, nema ništa. Nema tog posla. Kapacitet pušnice da može da stane, da bude puna knap je oko 1,3 tone. Punilo se sad slabije nešto, ali bit će opet, ima hladnjača je puna, ali punilo se prepuše godine, je bila jedno 3 puta za redom puna, tako. Tako da tu je bilo svega, znači bila je puna kao oko.
U početku Dejan nije imao neophodnu opremu i pušnicu velikog kapaciteta. Kako se posao širio, tako je sve usput i nabavljano i pravljeno. Za samo 5 godina koliko se bavi tradicionalnom preradom mesa, osjetio je na svojoj koži svu nepredvidivost tržišta, tako kao što smo i čuli, pre par godina imao u više navrata puni kapacitet sušare, a bilo je posla i tokom leta. Međutim, prethodne godine situacija je bila znatno lošija, da bi sada već bilo izgledno da će se posao vratiti na željeni nivo. Sad ove zadnje godine je sezona cele godine. Znači ima i tog uslužnog klanja, sušenje uslužno ne radim preko leta, samo sušim za svoje potrebe, za što kaže, za mene i za prodaju, ali ima uslužno klanje, to što kaže ljudi, kobasica mi je onako prioritet. Kulen nisam mogao da napravim 3 godine za redom, nije uspeo. E, 4. godinu sam ga uspeo da ga napravim. Jedne godine je krenulo malo toplije, februar je krenuo toplo prve godine. Druge godine ne znam šta mu se desilo, isto, znači nije uspeo. Treća isto nešto nije sazreo, ne znam šta je bilo, ali četvrta je uspeo za pravo čudo. Bukvalno nije se on pokvario, nije on dobio nikakvu miru unutra, znači to daleko toga, ali nije to to. To nije kulen. Znači, a sad prošle godine je uspeo i sad ove godine, znači, smo napravili kako sam napravio kako treba. Što kaže, kvalitet mesa u kulenu, sve je pečenica, but, vrat. I samo dodajem slanine koliko treba i to je to. Inače, standardno, slanina je tu butno meso, ali kažem, opet, slanina i kobasica je nekako prioritet svega. Ovo ostalo je meso, što kaže, i kod mušterija isto prioritet kobasica, slanina. Tajna ukusnih proizvoda leži donekle i u načinu sušenja, drveta koje se koristi, koliko se vatra naloži, ali i recepturama, šta ide u kobasice, koji začini ili pak u kulen. Međutim, osnova svega je sirovina, dobra svinja, pravilno hranjena i kvalitetno sveže meso. Sirovinu, što se tiče kobasice i ovoga, se kupuju samo zrele svinje. Kupujem tu kod naših seljaka u selima, gde su zrele krmače i gde je zrelo meso, jer mora da bude takva. I onda se i dobije kvalitet. I što ja kažem, mora da se kobasica pravi od mesa. Ne može ništa drugo, znači mora mesa koliko treba slanine i to je to. A slaninu nabavljamo to, pošto mora da bude u klasi, nabavljam ili klanica neka da bude prva klasa ili tu kod nas ima ovih što prerađuju, što imaju obradu polutki i onda to kupujem da bude to sve u prvoj klasi. Ja koristim samo bukva, trešnja i šljiva kad ima trešnje šljive, kad nema onda samo bukva. I koristim bukovu piljevinu ili ti trinju kako god. Su kulen i kobasica, u principu kobasica ne sme da kaplje, znači sme samo da se oznoji, znači ne sme da kaplje nikako da krene, jer kad krene da kaplje onda sve izlazi iz nje, i začini i mast i to nije to. Pa ide prvo nekoliko dimova, ide trinja, posle malo založimo neki dan, pa neki dan, 2-3 dana se ne loži, pa tako, nema uopšte tu nekog pravila kad moraš da ložiš, kad ne moraš. Možda založimo popodne u 5, pa samo malo da odimi do uveče, pa sutra dan ne ložimo ako je hladno i tako. U principu, kad je hladno vreme, možda kombinujemo kako hoćemo. Kad je toplo, ne možemo, ali kad je hladno, možda se kombinuje kako god. Prva faza u pušnici je zahtevna, jer čovek mora da bude tu, pošto ni jedna krajnost nije dobra. Meso je prirodnije sušiti tokom zime, kada su niske temperature. Međutim, klima se promenila, nema više onih dugih i hladnih zima, pa ni uslovi nisu uvek isti. Zima je idealna da bude do -5-6. Ne treba preko toga, ali kad bude jača, šta da radi, ali dobro. Zime nisu ko što su bile nekad. Sad je to 10 dana, bude 15, minus 10, 15 i to je to. U principu nije loše. Ne valja samo kad je kratka zima, kad krene mnogo rano vrućina. E, onda je malo problem.
Dejan uglavnom proizvodi za komšije i poznate kupce iz kraja, zato je prodaja pretežno na kućnom pragu. Međutim, posle izlaska na par lokalnih manifestacija koje promovišu tradicionalnu proizvodnju, interesovanje za njegovim proizvodima lagano raste, pa se menja i način kupovine. Još uvek je to pretežno sve ovde kod kuće se prodaje, to je u Kovačevcu. Ranije proizvodnja bila jako manja. Jedna svinja, pa se sredi, pa se proda, pa onda druga i tako. Sad to ide malo više, ali dobro, u principu pozovu, odnesem, pošaljemo kako god, brzom poštom. Ja se ne plašim da šaljem poštom, može da stoji i vakumiramo, izvakumiramo kobasica, slanina, nebitno, izvakumiramo, šaljemo gde god. Evo sad, što kaže, slali smo čak i za Hong Kong. Naši proizvodi idu tamo, idu za Nemačko, idu svud, znači tu preko. I ovaj dečko, na primjer, sa zadnje što sam uslao za Austriju, ja mislim da je on u Austriji, da, Austrija, on je oduševljen slaninom, znači prezadovoljan. U Hong Kongu ovaj dečko što je tu isto iz Mladenovca, oni šalje mu majka odavde, oni su i da, ranije kupovali kod nas, znači samo što kaže, eto, oni sad tamo na nekom školovanju, šta god, i onda dođe. Ne možemo mnogo da pošaljemo, nego u paketići po 300 grama da to prođe carinu, ali stigne. Kada čovek ima ideju i zna šta hoće, nikada nije zadovoljan. Tako i Dejan još uvek ima stvari koje bi doradio i još ponešto uradio da proizvodnju podigne na još viši nivo, ali i da sve to ukupno nekako lepše izgleda. Ovde će to još jedna pušnica ide, gde će da ide samo kulen i kobasica, a ovo ostalo se zatvara sa tim samo neka greda, cigla, nešto i onda će to da bude kako treba, što kaže. Pa još uvek, ja sam ovde još zamislio šta treba da uradim, da to će da izgleda još malo onako drugačije. Unutra sad, djene unutra ovde, ako bude nešto sređivo, mogu samo da proširim, ali napolju je to neki moja ideja, to će da bude sve u drvetu i cigla, onako da bude zatvoreno, pa će to da izgleda onako malo etno i tako da bude lepo. I to kad bude to bilo, onda sam završio posle, samo baziram se na proizvodnji i to je to. Za kraj ovaj preduzimljivi čovek kaže da od ovog posla može da se živi. Neka je se i nije pogrešio što je uložio u preradu mesa. Međutim, svima koji bi da krenu ovim putem poručuje da budu spremni na veliki rad, odricanja i da kvalitet onoga što proizvedu mora da bude na prvom mestu. To je zakon. Mušteriju možeš da prevariš, ali samo jednom. Posle si ga izgubio zauvek. U rubrici Vremeplov prisjećamo se reportaže od pre 3 godine i vodimo vas u Valjevski kraj, gde je prerada voća i povrća postala biznis koji sve više donosi profit. Ipak, svaka proizvodnja se razlikuje po recepturi, a u narednoj reportaži podsjećamo se recepture brenda Tvoja domaćica. Beloševac je selo nadomak Valjeva. Tu je Siniša započeo pre 2 godine realizaciju svoje preduzetničke ideje sa sopstvenom recepturom i već stekao znatan renome među ljubiteljima zimnice pripremljene na tradicionalan način. Na početku beše desetak proizvoda slanog i slatkog programa, da bi ubrzo naš domaćin definisao nekoliko proizvoda koji su na tržištu bili najbolje primljeni. To su proizvodi šargarepa cvekla sa ljutom paprikom i belim lukom. Nakon toga, ti proizvodi su kompletirani u septembru 2018. godine i nakon toga ubrzo je počeo projekat Dejan Inkubator. Postale su faze oko izbora proizvoda u 160 firmi koje su konkurisale, 18 je samo izabrano. Konkretno, mi smo jedna od izabranih firmi koje, ponavljam, što je veliki uspjeh za nas, jer smo, da kažemo, mladi i faktički jednu godinu na tržištu. I ono što je naš cilj je da, kažemo, da se kroz DM afirmišemo i, da kažemo, dospijemo na inostrano tržište. Naš plan budući je da dupliramo proizvodnju za DM. Na mjesečnom nivou koju smo imali, duplirat ćemo, jer imamo dosta
isporuka u vrlo kratkom periodu. Tako da sada tek krećemo od ove zime da se pozicioniramo i u zdravim hranama, tako da to će biti neka buduća priča. Teglice sa etiketom Tvoja domaćica već se nalaze na policama DM-a, na kojima se nude domaći zdravi i originalni proizvodi. Taj iskorak u plasmanu se ispostavio kao dobra osnova za možda jedan ozbiljan korak ka nekim drugim tržištima. Neke naznake postoje da su određeni DM lanci u drugim zemljama, da kažemo, u kojima posluje DM drogerija, da su zainteresovani i da imaju, da kažemo, interesovanja za proizvode, sve proizvode iz DM inkubatora. E sad, da li će do toga doći, da li neće, to je, da kažemo, isključivo zavisi od njihovih analiza. Paralelno sa pričom DM inkubatora stigle su ideje i ponude za konkretnu saradnju koje bi išle u dva potpuno različita pravca, bar što se tiče strana sveta. Bitan detalj o cele ove priče je konkretno, da kažemo, mogućnost razvoja tržišta i Rusije i Amerike kroz dve firme sa kojima imamo pregovore. Nama je, pošto smo dostigli, da kažemo, taj vrhunac u ovoj domaćoj priči, što se tiče opreme za neku, da kažemo, izvozničku priču, bilo potrebno da proširimo kapacitete za koje je potreban novac. E sad, i do toga je došlo, znači dobili smo, da kažemo, suvlasnika u ovoj našoj priči i koji je, da kažemo, koji će investirati novac. Naše je da, jel te, proguramo to kroz inostrana tržišta i da taj novac pametno investiramo u opremu, infrastrukturu, eventualno dizajn koji je pokazalo se vrlo važan faktor i da bi došlo do realizacije potrebno je vreme, potrebno su, da kažemo, usaglašavanje što se tiče dokumenata, što se tiče sertifikata i svega ostalog, što ćemo naravno, na šta ćemo odgovoriti na najbrži i najadekvatniji mogući način. S obzirom na to da je standarde koje je postavio DM u potpunosti zadovoljio, Siniša očekuje da će se uklopiti i u normative koje će postaviti najavljeni izvoz za Sjedinjene Države i Rusiju. Prvi korak, kao što je rečeno, je nabavka adekvatne opreme koja će omogućiti proizvodnju većih količina, pa je ideja da sa tom tehnologijom paralelno razvija i neophodne standarde. Očekuje da će sve ići svojim tokom, tim pre što su recepture zasnovane na zdravim proizvodima bez upotrebe hemije. Svetla šargarepa, ljuta paprika, beli luk, maslinovo i suncokretovo ulje, zavisi o koji je artikal u pitanju i u principu jabukovo sirće koje stabilizuje sve to. Nema aditiva, konzervanasa, bilo čega, emulgatora što je vrlo važno gdje se, da kažemo, stabilizuju te neke ulje, sirće, da kažemo, se rasporedi na baš taj neki neprirodan način. Kod nas je to sasvim prirodno i samim pogledom na tegle se može vidjeti, da kažemo, izloženost onoga šta je unutra. Znači, nije pokrivena tegla, to je vrlo važno da kupac vidi šta je unutra i naravno kroz deklaraciju da pročita da tu nema, da kažemo, hemijskih supstanci. Kada smo posjetili firmu Alda 111, u pogonu su se jedino opremale teglice spremne za isporuku. Dogovor je da sljedeća posjeta bude kada proizvodnja bude u punom zamahu i kada neka od najavljenih izvoznih priča bude bila u fazi realizacije. Dobra priča, upakovana u jedinstveno iskustvo i prelepe predele, čini se da je dobitna kombinacija za kvalitetan turistički proizvod. Jednostavno, zanimljiva priča ostaje u svesti turista urezana isto koliko i očaravajući predeli, planine, šume, mora ili reke. Ipak sa današnjim razvitkom tehnologija i raznim sokoćalima kojima možete svaki lep pogled zauvek zabeležiti i prisjeđati ga se, priča koja prati sve to ostaje isključivo u glavama posetioca. Naravno, nivo pozitivnih osjećanja koje turista ponese kući sa sobom određuje da li će se ponovo vratiti na neku destinaciju. Zato se čini da i priča koja prati ceo ugođaj mora da bude na visokom nivou. Stoga smo sigurni da će priča porodice Korać iz sela Rasna kod Požege ostati bar negde urezana velikom broju gledalaca i da će poslužiti mnogima željnim odmora u Zlatiborskom okrugu da nekoliko dana provedu bar na njihovom imanju.
Mnogi su iskusili, neki će se pronaći na jednoj ili drugoj strani. Ali čini se da pri započinjanju velikih ljubavnih veza, muškarci umeju mnogo da obećaju damama. Bilo da su to putovanja, avioni, kamioni, lagodan život ili možda neke prizemne stvari. Jednostavno, na početku teško je suzdržati se od stvaranja nekad i možda bolje slike o sebi kod osobe suprotnog pola, koja će i njoj samoj privući pažnju. Naravno, ne možemo govoriti da su sva obećanja muškog pola i ispunjena. Verovatno i dame znaju da postoji određena doza preterivanja u svemu, ali kada muškarac na kraju ispuni obećanje, čini se da je tada zaista dokazao vrednost svojoj izabranici. Sad, možda se pitate zašto jedna turistička reportaža počinje muško-ženskim odnosima, ali u slučaju porodice Korać i njihovog turističkog domaćinstva nazvanog Štalalala, to je bio početak jednog lepog životnog putovanja. Pre 15 godina muž me doveo ovde na ovo brdo, zaraslo u korov, i rekao mi da ćemo ovu kuću jednog dana renovirati i imati muško dete koje se zove Srećko. Eno ga Srećko s babom dole, a evo je i kuća. Jelenin muž ispunio je svoje obećanje, dokazao da nije jak samo na rečima nego i na delima, ali do ispunjenja tih obećanja put uopšte nije bio lak. U 2019. smo započeli prve radove ovde. Prvi radovi su bili fizikalisanje, trimerisanje, uklanjanje panjeva, dovoženje zemlje da se pokriju nedostaci, da sređivanje dvorišta, a onda smo krenuli i renoviranje kuće, zatim i štale, doduše štala se još uvek renovira, mada privodimo kraju radove polako, već je našla svoju namenu. Izdajemo je za proslave, za rođendane, devojačke večeri, u sklopu sa dvorištem. Prvobitno je ovo prostranstvo bilo zamišljeno kao beg u prirodu iz Beograda, porodice Korać. Pogotovo kada je korona dokazala da život u glavnom gradu sa sobom nosi i pregršt negativnih stvari. Gubitak čak i prava na slobodno kretanje u određenim periodima dana u Beogradu dodatno su ubrzali odluku da spakuju kofere i trajno se presele u Rasnu. U Beogradu smo živeli mnogo brzo. Tamo želeli ili ne, vi prosto morate tako da živite. Gubite puno vremena na prevoz, do posla, nazad. Imate vrlo malo vremena za porodicu, dete. Kradete svaki vikend da pobegnete iz istog tog Beograda, tako da meni je ovde ipak malo lepše, mirni način života. Mada, ljudi se ovde baš druže, mnogo više nego u Beogradu, imaju više vremena i u prirodi smo. Moje dete je napolju ceo dan, u dvorištu, sa životinjama. Mislim da su beogradska deca uskraćena za neke stvari u odnosu na život na selu. Kako ja vama da objasnim da mi uopšte nismo mislili ništa? Mi smo ovu kuću renovirali, počeli da renoviramo, eto da imamo negde neki naš kutak koji se prosto zbog korone pretvorio u mesto za izdavanje i sada nam je žao da ne izdajemo i da ne pružamo i drugim ljudima zadovoljstvo da uživaju ovde. Ovo nam je prvi put da se susrećemo uopšte sa ovakvom. Jesmo mi putovali, ali nismo ugošćavali ljude, pogotovo ne ljude iz inostranstva koje mi ne poznajemo, ali mogu vam reći jedno prelepo iskustvo gde mi upoznajemo ljude, dočekamo ih. Naravno, svaki gost dobije rakiju, što je ovde nezaobilazno. Toliko ljudi smo upoznali i jedno predivno iskustvo za nas, stvarno. Generacije porodice Korać upravo su na ovom imanju živele, gajile stoku, u koševima skladištile hranu za svoja grla, obrađivali zemlju. Ipak, kako su mlađi naraštaj birali da se kuće na imanjima pored ovog, vremenom je ovo domaćinstvo padalo u zaborav. Sve to do nedavno. Kuća je inače izgrađena 1912. godine, pretpostavljam da je i štala tad sagrađena.
u ovoj kući je rođen moj svekar, njegova sestra i posle su polako silazili dole. Recimo do 2000. je štala imala namenu koju inače ima štala. U kući smo napravili dva zasebna apartmana, s tim što trenutno izdajemo kuću kao celinu. Imaju dva kupatila, zajednička kuhinja i trpezarija. Zadržali smo autentičan stil kuće. Unutra smo sredili minimalistički, bez suvišnih detalja. Kuća ima 4 kreveta, znači 8 odraslih osoba može da boravi unutra. Imamo i 2 kreveca ukoliko je potrebno za ako neko dođe sa decom. Imamo internet, imamo televizore u svakoj prostoriji, mada mislim da nije potrebno. Grejemo se na norveške radijatore, znači grejanje na struju, to je trenutno onako skuplja varijanta, ali nema smisla da ljudi dođu pa da lože vatru ili da... To smo ipak ostavili za štalu. Da je ova mlada porodica puna ideja i da vodi računa o svakom detalju, govori u prilog i činjenica da su se odlučili da i svom imanju daju ime koje na sam pomen izaziva pažnju. Jednostavno, lako se pamti, specifično je, a štalalala, zahvaljujući samo svom imenu i dovodi turiste upravo u Rasno. Kao i za sređivanje cijelog imanja i za naziv je zadužen moj suprug. Mada primaran naziv je od stare štale koju pravimo kafanu, pa ono la la, la la nam je zvučalo zanimljivo. Da. Jedna devojka je rekla da je došla kod nas zbog smešnog naziva. Naziv je privukao pažnju. Kad dođu, oduševe se, ali zaista se onako oduševe zato što su u prirodi izdvojeni, mir, tišina, a sve tako blizu. Interesantno im je zato što imaju spoj modernog, tradicionalnog, imaju širinu ovde u ovoj našoj livadi. Sutra će imati uživanje u hrani, tako da su baš iskreno oduševljeni. Ipak, koliko god da ime skrene pažnju, ponuda koju turisti ovde dobiju definitivno zadržava goste i tera ih da se ponovo vrate. Pa ovo je jedno seosko domaćinstvo. Imamo ovce, imamo kokoške, mada je zatvoreno ovih 50 ari na kojima se nalaze kuća i štala. Tako da ljudi imaju svoju privatnost. Imamo hot tub i saunu za one koji žele da uživaju u kupanju. Hot tub može da se koristi cele godine, ali najlepše je za uživanje zimi, dok pada sneg, vi se kupate, oko vas sve belo, a vi sedite u toploj vodi i uživate. Mogu da rade šta god žele ovde, pošto su izdvojeni, imaju šumu u blizini, mogu da idu da šetaju šumom, da skupljaju žireve, da veverice su im kućni ljubimci ovde, puno ih je dvorište. Mogu da skupljaju orahe, mogu da se šetaju s našim ovcama. Pa u toku sezone, u toku leta u stvari, ljudi ovde dolaze uglavnom na jedno noćenje, eventualno dva. Zato što smo blizu magistrale i onda smo im nekako usput odmorište do njihovog cilja. Međutim, čim krene jesen, zima, proleće, tada nam gosti ostaju duže, zato što smo zanimljivi zbog dvorišta, zbog hot tuba, zbog šume, zbog užitka. Nemamo bazen, to je nedostatak, zato leti ljudi ne vole duže da ostaju. Pa opet s druge strane tu je gradski bazen koji takođe mogu da koriste. Stara štala, koja je i zaslužna kako za ime, tako i za specifičnost celog domaćinstva, danas je postala restoran. Istina, još uvek su radovi u toku, ali već je mesto gde se organizuju proslave. A u skorijoj budućnosti ambijent će biti još upečatljiviji. Gosti uz najavu će moći da dođu, imaćemo i kuvara koji će biti zadužen za tradicionalna jela zapadne Srbije, takođe i za neka nova jela koja nismo imali prilike da probamo u ovim krajevima. Imaće ognjište oko kog će moći da se sedi. Za pod još nismo sigurni. Svi nas ubeđuju da ostavimo taj kamen takav kakav je, mada nezgodan je za hodanje, ali je prelep. I
bilo bi šteta pokriti ga i poravnati, onda biste dobili jednu običnu kafanu. A ova kafana je skroz autentična, znači kako izgledala štala, tako izgleda sada i kafana, samo smo dodali stolove i stolice. I šank treba zidani još da se napravi, to nismo. Namirnice su uglavnom iz ovog kraja, mada u ovom kraju najviše vole pečenje i kupu salatu, ali bez pršute, sira, kajmaka ovde ne može da prođe ni jedna proslava. Sarme, supe domaće, tako da kiflice, pite, to su sve jela koja će se služiti sutra i u štala Lali našim gostima. Koraci su puni planova, tako da nisu samo okrenuti ka sređivanju restorana, već i sadržaja u ovom velikom dvorištu. Prosto nekad smo se i mi igrali u takvim koševima, pravile kuhinju devojčice, dečaci se skrivali, tako da imaju razne mogućnosti. Za sada je u planu, ako se nešto međuvremenu ne promeni, da bude neka igraonica za decu, da je obojimo u neke šarene boje, da unutra deci stavimo ne ove nove igračke neke, nego da im stavimo tako neke šerpice, tanjiriće, da se igraju. Čuli ste i od Jelene da je možda i najlepše vreme za posetu imanju Štala Lala tokom hladnijih meseci, kada budete mogli da uz snežne panorame oko sebe uživate u sauni i toploj kupki, ali mi verujemo da je svaki deo godine idealan za posetu prirodi i Zlatiborskom kraju. Jednostavno, ako volite izležavanje pod orahom, ako volite da budete u društvu domaćih životinja, slušate blejanje ovaca, volite da mezite tradicionalne specijalitete ili pak želite aktivniji odmor na obroncima Zlatibora, svratite do Rasne i počastite se dobrim provodom u domaćinstvu porodice Korać. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Farm. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!